Tu sam, tu ne sam. Zabrinu, mi se trebali da te nema. Nemoj da se brinu. Ali ti kažem nešto, posljednji put kada smo se videli u ovom studiju, doduše drugačije izgledalo, prilagođeno i trenutku, mi smo dosta ovako žustro raspravljali na temu pobednice Lorin i morala sam da se povučem pred njim, tako da 1-0 za Boška. Da. Mi sve što volimo, mi onako branimo, ono, iako nismo za nekulturu dijaloga. Ne, apsolutno smo prekulturni. U svakom smislu? U svakom. Čekaj, 20 godina. 20 godina, 20 godina i pre tih 20 godina Boška i ja smo bili u istom timu. Prvi put na Euroviziji. Posle 12 godina sad neki mladi, ali zaista smo bili mladi tada, jako mladi, ljudi odlaze u nepoznato. Kao, znaš, samo gledaš Euroviziju, navijaš i to ti je super, od tih nekih malih nogu, a onda ti si učesnik, ti imaš svog predstavnika, ti bodriš tog svog predstavnika i on, naš predstavnik Željko Joksimović, znači, odgovornost posle 12 godina sad kao ti predstavljaš do duše, tad je bila Srbija i Crna Gora, i sve oči uprte u tebe, a mi kao sad još i njega treba nekako da podržimo, je li tako? A i mi da ostanemo kao dostojanstveni, profesionalni. I mnogo je bilo slatko, i mnogo je bilo drugačije nego sada. Šta je sad drugačije? Pa sve je drugačije. Prvo, nisi tad imao dva polufinale i finale, to je, mislim, prosto bilo mnogo manje zemalja učesnica. Sistem glasanja je bio drugačiji. Mislim, mnogo, mnogo toga se promenilo. A bi ovo sad nazvala boljim ili gorim ili samo drugačijim, pa kako god? Znaš šta, ja sam jako emotivna prema toj 2004. godini, zato što osim toga, znaš, prva ljubav zaborava nema, a to je bila prva ljubav u ovom nekom delu mog posla. Drugo, jako smo se lepo pozicionirali i jako smo... Jako smo se lepo zabavljali. Da, mislili smo da ćemo da pobedimo, bili smo sigurni i jako smo se lepo družili sa Ruslanom. Baš sam je bila nekako najbolja drugarica. Ne, ja sopšte ne sam. Ali na kraju, eto, kad si tako iskren i otvoren, desiti se od onog kome najviše veriš. Ja lično, ovako gledajući sa strane, sam se najviše plašio tog Sakisa. Znaš, on je velika evropska zvezda, velika regionalna zvezda, je već tad sve pogledana. No, nema ozbiljno u odnosu na... Ali Željko da kaže, ma kakav Sakis ima kad zbrišamo? Ali, znaš... Čekaj, znaš kad se naljutio Željko na mene zbog Sakisa? Što? Da, pa da, Sakis je zaista bio tako nekako, znaš, ono... Ceo svet je bio njegov, pojava je bila neverovatna. I u jednom trenutku ja kažem ovima iz mog tima, ja kažem, e, eno ga sedi sam tamo, idem da sednem kod njega, pa da uzmem neki intervju, pa kao, ne, treba će mi. A u tom trenutku ja inače radim i sa Željkom dokumentarac. Mislim, kao pravimo taj neki dokumentarac našeg boravka i sve po redu. I odem, ispričam se sa Sakisom i vraćam se i Željka kaže, gde si bila? Ja kažem, pa evo sad sam uradila sa Sakisom intervju. Šta si uradila? Ja kažem, pa ne, ali ko okej, čovjek. Pa si normalna. Direktno u ranu. Tako će na svim nivoima i onda ne računaš na Ruslanu, a ona dođe sa onim indijanskim plesom i odnese pobedu. Ali da se ne vraćamo toliko u istoriju, ajde da pričamo sada o ome što nas interesuje. Olivera Kovačević bila ovde. Jeste, da. Urednica pesme za Euroviziju. Tako je, superviza. Ono što nas interesuje, kako stojimo ovoga trenutka? Evo, puno pesama je izašlo, neke su se izdvojili kao favoriti. Ono što hoću da te pitam, a dobio sam kao informaciju čitajući neke kladionice, Hrvatska treća na kladionicama... To mi smije pitati. Pa izdruži, eto tome. Evo sad ću ti kažem. Iako nije izabrala pesmu, a mi 28. Kako? Ne, dobro. Da, pa raspitala sam se kod nekih svojih kolega mlađih koji sad to pomno. Ti znaš da ja nikada ne pratim što se dešava, zato što prosto me zbuni onaj odabir nekih drugih zemalja, pa onda razmišljam da smo mi u dobrom pravcu, da i to ne valja, i onda ja to izignorišem. I onda se kažem u prenosu. Pa, ajde, neću, ne mogu da se opterećujem time. I fokusirana sam sad da kod nas to sve to dobro izađe i ovaj prvi put ovaj live stream što ide na ovaj evrovizijskom portalu, platformi, šta se dešava, to su mi rekli mlađi kolege, ako su me slagali, evo ja vas slažem, ali mislim da su pravu. Znači, na Dori će se pojaviti taj neki dečko. Večeras. Pa ne znam da li je večeras, on ima i dve večeri, polufinalni i finalno, ja sad ne znam da je ono polufinalu, tako je, četvrtak danas. Da. E, dobro. Znači, večeras jedno polufinalno večer, pa onda ima i drugo i final. U svakom slučaju, taj neki dečko koji je mega popularan van granica Hrvatske je
jedan od učesnika. I verovatno očekujući da će on da pobedi, oni su već pozicionirali Hrvatsku. Bilo je pre izvesnog vremena da je Island bio, ne znam, na prvoj poziciji, iako nisu odabrali predstavnika. To je meni malo neozbiljno i to, mislim, generalno nisam sigurna koliko želim sada više da gledam te kladionice, mada, znaš, povučete, nije baš da ti je sve jedno, ali te kad odeš i zapravo kad se prve te probe na Euroviziji dogode, onda negde imaš tu sliku, tako je, realno na kladionicama, kad ti ljudi zapravo uživo pevaju, kad ti ljudi se pojave na toj velikoj sceni, trema ti oduzme 30% sigurno. Nije dobro pozivati se na statistiku kada je umetnost upit, ali evo, ti si glumica i znaš, mislim, kad te ponese ta, kažu, pozitivna trema, super je pozitivna trema, ali i ona te malo zablokira, malo ti onako unese nemir. Tako da, ništa ja ne bih sad komentarisala, ni šta su odabrali oni tamo, ni šta će... Znači, ajde da pustimo vreme, ono uvek pokaže najbolje. Da, ajde kada je vreme i kada je pokazatelj u pitanju, još uvek vozimo na toj popularnosti i tom uspehu Konstrakte. Ne umanjujući uopšte pobedničku vrednost Luke Blacka, ali mislim da nije ostavio tako nasleđe tog nekog baza u evrovizijskim krugovima, koliko još uvek ima Konstrakta. I nekako mislim da se još uvek, evo sad kad pitaš i ovde naše, ko je bio posljedan, pola ljudi će reći Konstrakta. Kao da se prošla godina... E vidiš, sad ti ja možemo da budemo u jednom triki momentu. Može, izvoli. Pa ne, ne, šta je triki moment? Je zapravo, pričamo o Konstrakti koja je bila predstavnica Srbije i dobro pozicionirana pre dve godine i to je legitimna stvar o kojoj mi možemo sada da pričamo jer se to desilo i to je nešto jako lepo. A s druge strane, ona kao predstavnik sada može sa svakom izgovorenom ovim rečju sada da bude favorizovana, što ja ne bih voljela da dovedem u pitanje. Ali ajde u jednoj rečenici da kažem, bez namere da se sad... Jasno. Tako je, da ne, jednostavno nisam moguća se da pričam o ovogodišnjim takmičarima sada. Pričat ćemo... Jasno. Da. Kad se pomene sad Eurovizija i kad se pomene Srbija, to je prva asocijacija, ali ne mogu da umanjim ni značaj, odnosno... iznad svega Marija. Znači, i dalje je to nešto što vezuje tu 2007. na 2008. na taj Eurosong u Beogradu, koji je bio, i sad, evo, imate ono, prate sigurno neki koji će na Twitteru da kaže, znaš, ono, i dabar krčak ugine kad Duška izgovori ovu rečenicu. Evo, Duška će ponovo izgovoriti tu rečenicu. Ali, znači, definitivno, bila sam u Berlinu na sastanku nekom vezanog za Euroviziju, ali ne sad ove što će se desiti neposredno pred Eurosong. I stalno se uzime za primjer, sećate se kako je u Beogradu bilo, pa sad, kako su bile komentatorske kabine, nikada nismo imali bolje, kako je bilo organizovano Euroklub, fan klub, ne znam, pres centar, sve u jednom, svi su bili, jeste sećate da smo tad imali najviše država, da je to bilo prvi put po dva polufinala, da su ljudi to besprekorno radili, znači stalno se o tome priča. I ti sad spomeni. Da su se Jovana i Željko tu upoznali. Da su se Jovana i Željko tu upoznali, zavoleli. Znači, sad idemo, imamo i taj, znači, emotivni moment, imamo taj biznis moment, mi smo zapravo spakovali sve u te dve godine. Tako da, Marija, pa onda i Željko, lane moje. Tako da, znaš, mi smo mala zemlja, ali opet se pozivam na tu statistiku. Neko čeka, Portugal je čekao 45 godina da bi pobedili. Španci mučeni, ja ne znam da li znaju kad su poslednji put bili, ajde da kažem, nekako dominantni, možda ne pobeda, ali drugo, treće, evo, peto mesto pre par godina. Ona mi je bila ta dominantna. Jeste, da, da. Ali ne laj. Znaš, statistički gledano, drugo, mi smo bili par godina, to Srbije, Crna Gora, pa jedne godine nismo, malo smo imali neke sukobe sa kolegama iz Crne Gore, pa nismo ni učestvovali i tako dalje. Znači, kao Srbije od 2007. godine. I ti imaš jedno prvo mesto, jedno treće mesto, šesto mesto Jelena Tomašević, deseto mesto Bojana Stamenov, peto mesto Konstrakta. Ljudi, mislim,
Da. Šta se dešava u regionu? Imamo se rašta. Pa ja kad dođem tamo, znaš, ja se baš nekako osjećam dobro. Kao, eto. Mi smo oni što smo dobri u ovom. Da, mi smo oni što znamo. Ajmo sad taksativno idemo, jer imamo još jedno 5 minuta. Brzo ja pričam, ajmo. Ajmo stvarno o tome, poslije pričam o tebi lično. Politička korektnost i politička situacija pesme za Euroviziju ovoga trenutka. Pa nije samo ovoga trenutka, da ti kažem nešto. Ali sad je nekako baš... Prestrašno je to što se politika uvukla u sve sfere naših života. Prestrašno je što i glumci, evo znamo da ne navodimo ponovo primer, sportisti, muzičari, zašto? Mislim, to su stvari koje treba da ujedinjuju ne samo Evropu, nego i čitav svet. Na svim poljima radimo da se ujedinimo, da ne postoje nikakve različitosti, ni u čemu. Pa, mislim, zašto sad nametati... Evo, sad mi je baš pričao moj najbolji drug je inače iz Švedske, iz Malmea baš, i pričao mi je pre neki dan i neke snimke mi je slao. Znaš da Melody Festival kod njih je najpopularniji događaj i ikada i popularniji od Eurovizije i mislim da umru od tog Melody Festivala. Idu iz grada u grad i to je svečanost porodična i rodbinska i sve po redu. I sad tako jedan moment je čime upropašćen? Upropašćen je, mislim upropašćen, ja mislim da ne znam i koja je blaga reč. Pa mislim da, ispred te velike dvorane su bile demonstracije, a demonstracije su se odnosile na to, pričamo o ozbiljnim stvarima. Da, dobro, nego, razmišljam samo koliko je ona iskrena, i znaš, ali koliko kad je u prenosu nešto iskreno, ono kaže, odmah, ovo je, evo je Duška! Ali da ti kaže, i onda su bile demonstracije uperene protiv toga da Izrael ove godine učestvuje na pesmi Eurovizije, upućene su peticije i peticije. U Malmiju su neprestano demonstracije. I ne radi se samo o tome. Sad mogu da dam milion tih primera kako se, šta se nama kao srpskoj delegaciji desilo u Beču, u jednom zaštićenom mestu, u mestu koji se zove Delegation Bubble, znaš o čemu pričam, gde se skupljaju, gde smo bili opkoljeni zastavama, neću sad imenujem koje države, gde se uopšte nismo lepo osjećali. Zašto? Beč je bio 2015. Zašto? Nemojte ljudi, ono, muzika treba da spaje, da ujedinjuje, ne treba da postoje razlike ni u čemu. Ovde je samo pitanje, ja sam baš za to, ovde je samo pitanje, a zašto onda ne i Rusija? I to se postavlja kao pitanje. Nije samo Rusija, nego i Belorusija. Ti znaš da ni Belorusija više ne učestvuje već 3 godine. To je samo dilema. I zašto smo mi 12 godina bili izolovani? I kako se odlučilo da sad baš smo super? I da li onda uopšte može bez politike išta? Pa eto, baš nije lepo. Da, ajmo onome što je lepo. To je, priča se i o voditeljskim parovima. Priča se onome što će RTS napraviti. I vidim da je to jedna dobra platforma kojom se RTS bavi, ne bi li promovisao i našu zemlju kroz te neke... Kako ne? Kroz neke... Sve to što se radi za pesme Eurovizije, kažu da pripremate stvarno spektakl. Pa da, i mislim da, znaš, najstrašnije je kad sam sebi postaviš standarde. Jeste, to je najgore... A već je visoki, kad se mi pojavimo, kad ide to uključenje, to je stvarno za svaki bonus. To je nekako sad, prošle godine je bilo spektakularno prethodne, ali, znaš, od nas se sad očekuje još da ideš level up i level up. Ne možeš ti u nedogled da to radiš. I sad je već, znaš, malo je opterećujuće kad ti kažu, vidi, rame uz rame sa tim Melody Festivalom. San Remo ima neku drugu estetiku. Oni su ostali tradicionalisti i po mestu gde se održava i po načinu i tako dalje. Malo su još ono old fashion. Tako da mi zaista idemo u korak sa tim nekim svetskim trendovima. I onda se od tebe očekuje da svake godine budeš još bolji, još inovativniji i eto, to je negde da te malo optereće. S druge strane, vidiš, evo, pitala sam baš danas sa ovim moj iz tima oko akreditovanih stranih medija i sama mi devojka rekla, Duška, znači, bilo ih je mnogo, sad ih ima 3 puta više i prosto, mislim da je i onaj naš prostor već i mali za količinu akreditovanih medija, ne samo iz Srbije, naravno, nego iz regiona i iz Evrope. I onda se priča o PZ-u, onda se piše o tome i onda ti odeš na evrovizijsku platformu i dobiješ taj moment da se prenosi, a da to gleda
pa ja ne znam koliko će tu miliona ljudi pratiti. Tako da je mnogo lepo. Lep je osjećaj. Da, i poslije te milione ljudi koji će to da što gledaju. Što ja volim, bre. Ne, ja vidim da... Žena voli veliko. To sve voli. Jesi uspjela? Mislim, ja znam da jesi. I kad uđeš u tu kabinu, tamo, kad god da uđeš, i kažeš sebi, dobro, Duška, znamo da, u stvari, mi to govorimo odavde, a znamo i da te političke korektnosti sa kojima se sad sukopljavamo, taj narativ koji mora da poštujemo, da bi bili, da smo po šablonu, bilo bi nam mnogo lakše. Ti svaki put kad uđeš, kažeš, sad ću po šablonu ili možda. Ja krenem stvarno. Mislim, dok izdržiš. Ja krenem po šablonu prosto da uvedem ljude u to što nas čeka to veče, i to mora da bude precizno, zaista krajnje. Mislim, ja sam precizna i kad jasno, pričam iz duše. Znači, i duša mi je precizna, tako da ja precizno to sve plasiram. Ali, znaš, ja razmišljam, ako si ravan, to ljude, šta kao, idem, popijem piće, odem u kupatilo, namažem sandvič i tako dalje. A ovako mi ljudi kažu da su oni neprestano, osim kad su reklame, jer prosto šta je video? Da nešto ne propuste. I to je sve stvar i inspiracije. Ja prođem preko nekoga kad zaista, mislim, ali mislim da ta tišina ponekad odjekne mnogo više nego izgovorena reč. Da, dosta kazuje. Ja bih volao da ti naši gledaoci dozvole ono što dozvoljavaju britanskim komentatorima, koji uvijek nekako akcentuju kao oni su drski, oni su bezobrazni, oni su obrazni, ali to znaš, ja bih volao da... Ali su pravedni, ali nisu, stvarno nisu. Mislim, zaista, taj čovjek je baš nekako uvredljiv i to nije lepo. Mislim, nemoj nikog vređati, ok, buditi... A znaš šta? Ja mislim da on nije prirodno. Ja sam sigurna da on nije prirodno duhovit. Razumeš? A da, malici je. On je, ali, znaš, i sarkazam i ironija, mislim da su još jedan nivo iznad duhovitosti. I mislim da je on maliciozan. Tako je. Da mu fali mu taj neki srpski šmek. Znaš, ta kultura, šmek, mislim... Sam po sebi, pa plus i... I onda on vređa i to nije lepo. Da, želim vam puno uspeha. Slavenu došlo da ima što manje negativnih komentara, da bude sve pozitivno kao i prethodnih godina. On će biti divan. Cijeloj vašoj ekipi, da bude ti, da budeš takva kao što jesi. Da ti kažem, mi po srpski. Ali smo jako pristojni i voljeni smo. Da, hoćeš ti da nam kažeš ko nas očekuje za kraj ovdje, da nam otpeva pesmu? E, vidi njih. I vi ste došli, pa znači niste na probi. Mi ćemo sutra. Ajde, opravdanje. Ajde. Uživajte. Hvala vam. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.